Danas hoćeš? Daniel! Čarobna kamera. Kako ta kamera interesantna. Daniel! Pa pogledaj u mene. Daniel! Daniel, šta ti budeš neki? Vidi glavu što vraća nazad. Šta je? Užna muž ti žobrovi. Pusti me. A? Vidiš da sam došla? Sretan si, idemo jesti. Opet sam vidio kameru. Šta je to sad? Imamo i mikser, uključili kameru, samo usizivač još da uključimo i super. Ja? Šta? Daniel, ali ovo tako interesantno za kameru. Vidimo ko će da pobedi kamere ili nije. Jeli mangupe? Jao, što si mi lep. Kako si mi tako sada? Mangup? Pa kako si frajer ti? A? Ja? Pa da. Mu frajer, brate, sve u plavo. 100%. 100% muški. Jeli? 100% muški. Ha? Tako? Jeli? 100% muški. Ha? Di. Što? Što? Kaži. Ćemo da idemo da radimo prikolice. A? Ćemo? Jeli? Ćemo? Pitiš grabim. Pitiš glabim. Aj. Jau. Šta to ona radi? Ne se, no. Kako se ti ne smiješ? Kako će ti ne smeći? Kako ne smiješ se ka? Kako će ne smeći, jel? Da otkloni sa strane. Daniel! Kako se ti ne smiješ? Kako gleda, ništa sam interesantno, ne on tako gleda. Kako da zna da se smije? Imam malo nozdraži. On to jako voli. Jako voli. Čim ustane pitan, možemo li čistimo noć? Mislim, što je kako ide, a opet ne ide jako. Neko bude cijelo da nastavi da gleda u kameru. Šta bilo? Da mu su zakrenuli. Kaži ti, tetke, šta bilo? Žali se. Šta bilo? Šta radila? Kako držim gore, podigne glavu. Šta radila mama? Ne, malo dete, ono tako. Daniel! Kako fiksira i ne pušta. Bude ti mjesto tamo da na kartici da snimimo kako se smeje i kasnije. Aha, pa sve bacim na ono. Da bude ti da interesantniji ovi sužeti. Ali on je nama uvijek interesantan. Hej, ćao. Šta brzi. Ne diraj sad je kritična situacija. Daniel, vidi kamera. Vidi. Samo to negdje daleko, tamo kamera jedino pomaže. Napisao sam na jevrejski dan ili kako se piše. Ću vam dati tamo da pretrpat ću vam. Ajde. Da budemo u fanfiku. Da znam šta da piše na jevrejski. Ajde drugi nos, imaš dva. Izveš ga kod te tera da radim sa dva. Evo došao smešni. Ali njemu sad ne